To vi želite. Mi nismo na ti i nikad nećemo biti. Sa takvima neću nikad biti na ti. Vi ste svejedno digli povredu Poslovnika, ja vam zato moram dati opomenu. Jer ne znam, ili niste shvatili, ili niste dorasli tome da shvatite, ja ne znam. Ako vam pročitam nešto, a vi pričate dalje svoje. Kolega Maras, dobijate drugu opomenu. Dobijate drugu opomenu i zabranjujem vam dalje govor danas.